upravo hoćemo taj aspekt obrazovanja mladih u turizmu, u gostiteljstvu da istaknemo. I zato prvi dan posvećujemo tome. Drugi dan posvećujemo regionu. Da se ne naljuti niko od izlagača. Dakle, nazvat ćemo ga region, znači ljubav. Dolaze nam prijatelji iz Hrvatske, Slovenije, Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije. Dakle, hoćemo da predstavimo ono sve što jeste duša regiona. Jedno šarenilo, jednu lepotu, jednu gastronomsku ponudu